Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za dnevnu dozu vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. U današnjem izdanju vodimo vas na premijeru filma Poslednji strelac. Ali ni to nije sve, zato što smo posetili i set Zvezda Granda. Zato ostanite uz nas. Svečana gala premijera filma Poslednji strelac reditelja Darka Nikolića održana je u bioskopu Sinestar u tržnom centru Ada Mall. Ovaj akcioni thriller prati glavnog junaka inspektora Kuruzovića koga tumači Nenad Jezdić, a brojne poznate ličnosti pojavile su se na crvenom tepihu i zablistale u svečanim toaletama. Ovo jeste jedan od poslova u nizu poslova sa sličnom tematikom, sa sličnim sadržajem, ali i ono što mi glumci sada u ovim svojim životnim fazama svakako biramo i što treba da dajemo svojim likovima jeste i neka naša ljudska zrelost i bukvalna fizička i životna zrelost. I ovde je jako uzbudljivo bilo što to jeste thriller, ali ovo je thriller koji je imao dva, tri, pet vrlo, vrlo lepih emocionalnih i emotivnih punktova. I kada je u pitanju ljubav tog obaveštajca, bivšeg obaveštajca, kada je u pitanju njegova ljubav prema sopstvenoj ženi, koja je tragično završila svoj život, i kada je ljubav prema personifikaciji njegove samoće i njegove izolacije i samoizolacije i otuđenosti, kada je ljubav prema tom psu sa kojim on provodi vreme. I zato sam smatrao da je slična, a opet različita karakterizacija u pitanju, i vrlo sam zadovoljan. I pogledali smo film pre nekoliko dana, jako se lepo prati, jako se lepo gleda, sasvim pristojno mi to igramo. Ja sam zadovoljan sa onim što sam kao glumac uspeo da iznedrim u smislu empatije moje glumačke za to što jeste bio glumački zadatak i što jeste bila ta karakterizacija. Ja verujem da će ovo da baš bude traženo. Sad, naravno, ovo je posao gde smo mi osuđeni da razni pričaju o nama. Mi smo na tapetu, pogotovo reditelji i glumci. Mi smo uvek na tapetu i bit će verovatno zaključaka i ovakvih i onakvih, ali ja verovatno se ne bih ni usudio nikada da radim taj posao kada bih se obazirao na to šta ljudi pričaju. Raditi treba maštati, treba stvarati. Ovo je bio posao koji je imao neku svoju specifičnost. Za vrlo malo dana smo ga snimili, ali nismo ga snimili za malo dana zato što, ne znam, nismo imali vremena, nego što je sam sadržaj negde bio vrlo kameran i intiman, pa je to stalo u tih 15-20 snimajućih dana. Pa, ova tematika je uvek bila i uvek će biti zanimljiva. Mislim da je dovoljno što sam rekao. Jer je žanr, ovaj žanr je uvek postojao. Vi ste svi ovde mladi, setite se francuskog filma iz nekih 50-ih, 60-ih, 70-ih godina sa najfantastičnijim francuskim glumcima, da ih sad ne nabravim i tako dalje. Prema tome, to je postojalo i postojeće sigurno. U stvari, dok živimo i dok je kriminala, kriminala će uvek biti. Dok smo živi i zdravi, bit će i tema na tu temu i tog žanra. A od filma, evo, vidjet ćemo večeras. Od publike zavisi, ja očekujem zaista, pošto sam ga pogledao, ja očekujem da će ga i publika voleti barem pola koliko ga ja volim. S obzirom da je ovo jedan napeti thriller, pa bit će im uzbudljivo u svakom slučaju. Mislim da će u jednom trenutku čak i ostajati bez daha, zaista, jer sve vreme vam film drži pažnju i na neki način priželjkujete svaki sledeći moment da vidite šta će se desiti. I mislim da je to u ovom filmu zaista uspešno urađeno. Pa zadovoljen sam, mislim, nema razloga da ne budem zadovoljen. Kad god uradite posao najbolje što možete, nema razloga da ne budete zadovoljni. Znao sam da je to uloga za mene, tačno sam video
nije morao niko da mi kaže šta treba da igram, ja sam znao da je to namenjeno meni. Volim da igram prosto takve uloge koje su ambivalentne, koje su i na jednoj i na drugoj strani, koje nisu ili samo pozitivci ili samo negativci. I onda je to onako uzbudljivo i zanimljivo. Pa upravo to, prva saradnja moja sa Nenadom Jezdićem, da konačno delimo kadar onako tet a tet. I to mi je bilo ono što mi je bilo najzanimljivije. Zato sam negde, to je drugi razlog zašto sam i pristao da radim ovaj film, tako da eto, to su neka dva osnovna razloga. Da, čini se da možemo da povučemo paralelu sa filmom John Wick. Da li ste možda neki svoj lik gradili upravo... Ne opterećujem se produkcijama stranim. Pogledajte film, ajte pogledajte, ste pogledali film? Eto, pogledajte film, pa onda ćemo da raširimo priču i da se bavimo detaljima i temama. Donekle jeste podsjećao, ali smo imali jedan dogovor i imao sam jedan amandman, ja glumački, gde sam tražio da se ova priča odomaći na neki način. Ne mogu da kažem da se posrbi, negde je univerzalna, ali je falilo je u scenariju, je nedostajalo one slatkoće i one gorčine i onog malo derta koji su scenaristi doradili i nadomestili i ovo jeste priča ipak o našem obaveštajcu i o našem čoveku koji na zalasku svoje karijere opet je pred onim suštinskim izborom, životnim, koji svako od nas živi, izabrati na samom zalasku i na kraju svog života sebe moralnog i čojstvenog ili nečasnog i nemoralnog. Prosto ja već imam dovoljno godina, pročitam i onda vidim, pre svega, najbitnije je da vidim da li ja mogu da budem toliko dobar da vi kad gledate film mi verujete ili predstavu ili šta god bilo, da mogu da pokrijem to što igram, a da mi vi verujete. I to je, ako mi kažete ne dobar si, divan si, nego bio si tačan i verovao sam ti, to je najveći kompliment za me. Da li samo na osnovu čitanja možete da zaključite da li će neko ostvarenje biti hit ili ne? Mislim da je to nemoguće i tu jeste lepota uopšte naše umetnosti, odnosno filma, pozorišta i tako dalje. Vi nekad imate onako prosečan scenario, a u čitanju vam se učini, a ispostavi se da to nekad čak i remek delo bude. A opet imate nekad sve uslove, a ne ispadne očekivano. Tako da je to relativno jako sve. Pa impresije ću imati tek kad pogledam film. I jesmo, imali smo neku kontrolno gledanje, međutim mislim da nije bila ta verzija koja je finalna. Ja da čekam da vidim, strašno sam uzbuđena i nadam se da će se i publici svideti. Ko bi bio od najveće pomoći od kolega? Definitivno Miki Krstović, on mi je u isto vreme bio i tata i profesor i neko ko me vodio nekim putem koji je on smatrao najboljim, tako da sam ga pratila i nadam se da je to ispalo ok. Zašto mi treba da pogledamo ovaj film? Pa ko je rekao da morate da ga pogledate? Zašto mi predlažete da dođemo? Pa zato što mislim da je dobar film, ima dobru priču, sve ima one dobre komponente da bi bio dobar film. Upravo to ono što sam i prvo pitao, ja kad sam pročitao, ja sam video šansu da napravimo mi svi zajedno, a znajući koga radi i ko igra, da to može da bude dobro, a vi ćete oceniti koliko je dobro. Ti filmove voliš da gledaš? Sve, ja sam ozbiljan filmomanijak, ali recimo idem iz krajnosti u krajnost, ili one romantične limunade, ili teške psihotrilere. Postavljam da znaš o čemu se radi o ovom filmu, da li si baš zbog tematike izabrala da odgledaš ovo stvorenje? Ne, došla sam da vidim šta su radili, ne znam ništa, zaista o filmu napred, nisam htjela da se informiše. Moji prijatelji su neki radili na ovom filmu i bit će mi drago i zadovoljstvo da propratim ono što su oni uradili. Da li si sebe zamišljao u nekoj ulozi? Obavezno, samo se još nije našao neki roditelj da me zove da igram glavnu ulogu, ne pevačicu, nego neku tamo, neku ozbiljnu, ne znam, mafijašicu ili tako nešto, to bi bilo top. Da li bi to bio
ili neka teška komedija, da. Prelazimo na deo kada ćemo pogledati šta su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Bivša reality učesnica Milica Veselinović proslavila je rođendan. Napunila je tek 20 godina, a naravno za ovaj dan posebno se sredila i odradila set fotografija. Na zanimljiv način pokazala je koliko godina puni. Tako što je na automobilu sprejom napisala broj 19, koji je potom brisačima sklonila, i napisala broj 20. Milica je proslavila rođendan u krugu dragih ljudi, a među njima bilo je i učesnika reality. Pevačica Ana Kokić proslavila je 41. rođendan, ali podelila je ovaj broj na dve torte, pa je na jednoj pisalo 20, a na drugoj 21. Istakla je da ne krije godine, već je ponosna na njih, ali njene ćerke kažu da joj ne pristaju, jer joj još nije osedela kosa. Pa su se zapravo one u dogovoru s Aninom sestrom Majom odlučile da torte izgledaju ovako, kako bi taj veliki broj nekako podelile. Pevačica je istakla da je srećna, zdrava i voljena. I to je sve što joj treba. Zahvalila se naravno svima na lepim željama. Anđela Ignjatović-Breskvica učinila je jedno humano delo. U pitanju su tri devojčice koje nemaju ni osnovne uslove za život. A kada su ih pitali imaju li neku želju, istakle su da žele da upoznaju baš Breskvicu. Otac sa kojim žive rekao je da stalno pevaju njene pesme i da je mnogo vole. A kada se pevačica pojavila, devojčice su bile presrećne i sedele su satima sa njom, grlile se, ljubile i razgovarale. Kako je ovoj porodici neophodna pomoć, Breskvica je obećala da će učiniti sve da sledeći put kada se vide piju sokiće u mnogo lepšem ambijentu. Pevačice Zorija i Konstrakta napravile su jako zanimljiv snimak na TikToku, koji je nasmejao sve njihove pratioce. Kako je Zoriji po drugi put za malo izmakla pobeda na takmičenju pesma za Euroviziju, ove devojke odlučile su da se našale na taj račun. Zorija se ušunjala u Konstraktin studio i pokušala da ukrade njenu nagradu koju je dobila pre dve godine. Ali nakon što je pošla ka izlazu, sačekala ju je Konstrakta i morala je da vrati to što nije njeno. Šta reći sem, bravo devojke za ovaj video i nastavite da snimate nešto u ovom stilu. Iz nedelje u nedelju sa nestrpljenjem očekujemo takmičenje Zvezde Granta. Ovoga puta imali smo prilike da se družimo sa Kebom, koji nam je otkrio kako se on snašao u ulozi žirija. A evo šta nam je otkrio i Mili. Mili, kako je? Evo novi krug, nova emisija. Jeste, ide odlično sve i kandidati su sve bolji i bolji i borbe sve žešće. Kako izgleda kad vi podviknete, kad vas ne slušaju, kad vas razbesne onako? Pa, znaš šta, nije to bes. Znaš šta, to imaš ono neko podeljeno mišljenje. Da, kad se podigne atmosfera, argumenti se brže iznose, to je dobro za šou i nekako to je s jedne strane i neki naš posao da mi stanemo iskreno iza toga i da se onako ne kontrolišemo kao što bi uradili, na primjer, u javnosti ili ovdje. Pa mogu ti reći, kandidat super i ono što sam pričao, da sam uspeo, nadam se, a vidim po njihovoj reakciji, to mi je najvažnije, da upijaju ono što im pričam stalno, da kanališu energiju, da rasporede svoju psihofizičku snagu u toku trajanja jedne pesme, koja ima intro, foršpil, strofu, refren i ne treba reći sve u 10 sekundi. Treba, kako se kaže, do posljednje sekunde igrati u utakmicu, odnosno pevati. A recite mi, jel budete strogi prema njima kad treba ili ste nekako našli taj prijateljski nekako odnos sa njima da im se lijepo objasnite šta treba? Pa kolegijalni. Ja sam ih odmah rekao, svi kandidati kojima sam ja mentor, odnosno Ana, ja sam im odmah rekao, momci, devojke, ja sam to prošao što ste vi prošli. Duše u mnogo manjem obimu, kada sam živeo u Loznici, takmičio se po okolnim gradovima i selima, čak imam, da se pohvalim,
dobrih 5-6 godina pobedničke diplome, kao pevač amater, prvi glas Podrinje i tako dalje i tako bliže. S obzirom da sam na granici Drina i u Bosni i u Srbiji sam se takmičio. Tako da sam sve to vaše prošao. U 14. godine sam se takmičio, pa mi se tresla pantalone od treme. I potpuno ste ih razumem. Isto sam imao žiri kojim ocenjivao. Nije sigurno bio stručan kao što je sada, ali imali su svoje viđenje i drhtao sam pred njim. Da već nekoliko emisija je prošlo, kako je Ana voditeljka, kako se snašla? Ja mislim da se snašla odlično, Ana je mnogo slatka i naravno niko ne može zameniti Sanju Kužet, ali ovo je jedno novo rešenje i jako interesantno s obzirom da je Ana i bila zvezda Granda, bila u drugoj ulozi na toj pozornici. A tu je i Keba. Kako se Keba snašla? Nekako svi su sumnjali kako će se ona u to uklopiti? Pa ništa, ja nisam uopšte sumnjao, mislim da se on još uvek adaptira na to, definitivno je duhovit, ali sad iza toga treba da postoji i da mu se da šansa da napravi nešto s kandidatima, sve, ali mislim da se Ana jako brzo vraća, tako da je on bio u tom periodu jedno jako interesantno rešenje. Tako sam im prišao na taj način, kao kolega, kao čovjek koji je to prošao i naravno ono što treba. Da li je u pitanju, što kaže Bosanac, donja gornja laga, ornament ili ukras, i to mogu da im pokažem, sugestiram, sugerišem, a ono što mislim da ne treba, da ispravljam, čestite mi, kažem svaka čast, super. Nije kao ove, ali je dobro što je kao ti. Da li se čujete sa Anom možda? Jel upozove da vidi kako su joj takvi čeli? Naravno da se interesujete kako. I drago je, ja mislim da skoro nijedan kandidat kome smo mi mentori nije ispao. Jeste jedna devojka iz Bijeljine, ali žao mi je, voleo bi da se vrate. Mislim da je Grand kao Grand jedan format koji trpi promene. I jednostavno, čak ne i osveže i sve, bila je Karleuša, pa je došla Ceca, pa tako, mislim da trpi promene i da to nekad i osveži. Mislim da prvi put kad se zapitamo da li je nešto dobro urađeno, eta će biti vreme da razmišljamo ko je došao u zamenu. Poštovani gledalci, toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. Nadam se da ste uživali. Ako ste neki naš prilog propustili, možete ga pogledati na našem oficijalnom YouTube kanalu. Ja vam želim prijatan ostatak dana uz program Red televizije.